Šta radite vas dvoje? Gde su vam takmičari? Takmičari su tu, ništa se ne brini, proveravamo da li je sve na svom mestu. Šta proveravate? Da li je sve na svom mestu. I? I jeste, spremni smo da posolimo priče jela, da pobiberimo, tako da kuvanje može da počne. Šta je s tvojim marketom izvinio? Nemoj ti da brineš za moj market. Ako je ovde sve spremno, spremite se i vi, jer počinje komšiluk! Danas sa nama kuvaju timovi 2 i tim broj 3. Njih već vrlo dobro poznajemo. Da vidimo šta će to oni spremati danas. Danas kuvamo njeguški stek i krompir saladu. Rašo, ti si baš inspirisan Crnom Gorom ove nedelje. Pa šta da ti kažem, Mirka. Jela je puno. Stići ćemo da spremimo sve. Nego, kako ovo jelo zvuči našim takmičarima? Njeguški stek, krompir, salat, ili poznato? Donekle nešto. Hoćete se snaći? Pa naravno, ipak ste vi kuvari, morate da se snađete. Vesna, Igore, lepo majica vaša kaže. Tut es posible. Znači, sve je moguće. Čemu ta lica? Pona. Onako, znači šta, da nismo oduševljeni, nije nam poznato, ne volimo da kuvamo, znamo to jelo, ne znamo. Deluje mi komplikovano. Iskreno, jako komplikovano. Ovako, ja vam za početak predlažem da se dobro snađete u nabavci, pa ćemo onda dalje da rešavamo jedno po jedno. Vreme za nabavku. Vesna, vi idete u nabavku, tako? Nikola, vi isto idete u nabavku. Izvolite, procedura je jasna. Korpe su tu, sa osnovnim spiskom namirnica. Izvolite ka liftu, srećno, u brzini. A vama srećno sa kvizom. Počinje kviz. Prvo pitanje je za Igora. Slušajte pažljivo. Šta je sremuš? Vrsta luka. Prihvatamo tačan odgovor. To je vrsta divljeg belog luka. Okej. Šta je puza, Aleksandre? Pečurka. Vrsta pečurke, tako je. Šta izvorno predstavlja uvijeni deo perece? Onaj u sredini deo, kako pereca, ovako, pa onaj u sredini deo. Ruke u molitvi. Okej. Koliko košta najskuplja pizza na svetu? Najskuplja pizza? Otprilike, otprilike. Mislim da oko 1200-300 evra. 1200-300 evra. Pa ovo je malo skuplja. 10.000. Zanimljiva ova cena. Čega je pravi? Zanimljiva vrlo. I još jedan bod možete da osvojite. Koliko se po pravilu kuva bolognese sos? Mislim da ste vi u tome ekspert, koliko se sećam. Koliko dugo? Otprilike. Koliko dugo? Treba da kažem minutažu. Ili, mislim, kad je meso gotovo, onda je... Koliko dugo, vremenski, po pravilu Italijana? Pa nek bude pola sata. 4 sata, Igore. Da, kod njih je sos jako bitan i oni to sve na tenane, na tihoj vatri, polako, polako, kožica od pršute ide, krčka se, meša se. 4 sata. Traje. Aleksandre, treće pitanje. U kom gradu je nastala pizza? U Italiji. U kom gradu? Mislim da je u... samo sekunda. Razmisli. 5. Palermo. 4. U Palermo mislim da je. Napolj. Obojica ste dali po jedan tačan odgovor. Što znači da obojica imate po 60 sekundi za nabavku, imate pravo samo na osnovni spisak. Tako je. Vesna i Nikola imaju 60 sekundi i osnovni paket namirnica, tako da vreme može da počne sada. Muzika.
Vreme za nabavku kreće sad. Dobrodošli, dobar dan. Dobar dan. Kako ste, dobar dan. Bar ste se malo ubrzali. Ali ako nastavite ovako da odgovarate na pitanja, ja dinar zaraditi ovde neću. Svi dođete samo sa osnovnim spiskom i sa tih 60 sekundi. Nemojte da se otimate. Svinjski file, njeguški pršut, kačkavalj, mladi sir, krompir, crveni luk, peršun, čeri i biber. Ja se nadam da ćete se stići. Mladi krompir, još 27 sekundi, više od polovine vremena vašeg je isteklo. Potrudite se da znate odgovore, pa pitanja nisu teška. To su neke stvari koje zna svaki kuvar amater. Još 15 sekundi, evo ja kao kuvarica amaterka, apsolutno sam znala sve odgovore. 10 sekundi, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Niko više ništa da nije pipnuo. Dođite da vidim korpe. Opa. Kad vidim ovo, odmah znam da... Ajde, dobro, valjda ste sve uzeli. Dobro, nije loše. To je sve. Šta ćete da bude za zakusku, živo me zanima. Molim vas da budete u kuvanju bolji nego što ste bili u kvizu. Srećno. Mirka, kako se tebi čini njihova nabavka? Pa dobro, bili su brži, to mi se dopada, a i valjda im je poznata već i prodavnica, već su bili, znaju gde šta stoji, ja barem kad idem u istu prodavnicu, mogu maltene zatvorenih očiju da uzimam. Meni se čini, Mirka, da ćemo mi opet ostati bez zakuske. Ali dobro, tu smo gde smo. Neka kuvanje počne. Prvenstveno, drage naše komšije, a onda i takmičari, da li ste spremni? Jesmo. Da. Jesmo. I da niste i da jeste, mi moramo da počnemo sa našim kuvanjem. Vreme za kuvanje kreće sad! Ajmo, Mirka, malo do naših komšija iz Makedonije. Uvek te ispravljam, i Beograda i pola Rusije. A pa dobro. A meni to ostala Makedonija, pogotovo ona zakuska od juče. Makedonija salata za zakusku. I eto. Kako momci, ste... kako je danas? Izvinite. Super. Da vam postavim. Nije loše. Nije loše? A što nije loše? Što nije odlično? Pa super je. Jel znate kako se priprema ovo jelo? Kako izgleda? Čije je ovo jelo? Ko je izmislio ovo jelo? Ovo je jako čuveno jelo na prostorima bivše Jugoslavije. U Crnu Goru poteknuje. Njegoška... Jeste, ali ono što moram da kažem, naš čuveni Čikamića Stojanović, koji je izmislio Karađorđevu šniclu, ovo je samo jedno od njegovih 200 jela koje je patentirao. Da. 80. godina ga je osmislio. Kao što znate, on je bio Titov kuvar. Da. A ono što ovaj stek čini posebnim, jeste u stvari sastojak, koji ne smem sad da vam kažem koji je. Reći vam negde na polovini kuvanja da vidim da li ćete taj sastojak iskoristiti, pa ću kasnije nešto i da kažem i o njemu. Vi ste iskusni. Vama je ovo treće kuvanje u našoj kuhinji, je li tako? Tako je. Kako ide? Odlično. Znači, danas idemo pantomima samo, je li da, Igore? Da. Vesna, meni deluje da ste vi danas malo usplahirani. Ja sam malo više usplahirana. Ja zapravo ne znam šta je njeguški stek. Da li se to dešava da su neke palačinke u pitanju za zakusku? Verovatno, još uvek nismo definisali šta ćemo. Pa čim vidim da su tu jaja, mleko. Igore, stani, nemoj još, stani. Za zakusku pravimo slane palačinke. Oni tamo imaju neku šunku. Da. A ovde je slaninica. Slanin. A pršut nigde. Mislim da će loše proći sa šunkom umjesto pršute. Ajmo ti ja polako, nogu pod nogu. Nogu pod nogu. Da vidimo šta se dešava kod njih. Da vidimo mi šta rade naše Michelin kolege. Tvoje kolege. Ne, u Michelin restoranima se sigurno ne sprema njegoški stek, kao ni popeci koliko sam imao prilike da vidim. Dobro, dobro, izgleda da je ovo zakuska. Ovo je, jeste, zakuskica. Dobro. Barem je sad lakše, znam da će barem da bude opet neki ručni rad sa zakuskom. Jeste, jeste.
Dobar dan. Sada. Dobar dan. Dobar dan. Pa, dobar dan. Dobar dan. Otko ti? O, Nato. Došla sam nešto da proverim. Izvoli. Ja sam toliko uzbuđena što ste vi ovde. Ja sam čula o vama neke priče. Da vam se predstavim. Ja sam Nata, znate. Ja Milo znam. Mi, ja sam Aleksandar. Drago mi je Aleksandar. Ja znam sve u ovom komšiluku. Mislim, generalno i van ovog komšiluka. Ja sam čula o vama neke priče da ste kuvali u restoranima koji imaju Mišelinovu, da ne kažem Mišlenovu zvezdu. Da. Jednu ili više? Tri. Tri? A? Čekajte, molim vas, vi ste tamo bili neki pomoćni kuvar. Gde? Pa u tom restoranu. Pa počnaja sam od sudovi, pa sam stigna do tamo. Čekajte, hoćete da mi kažete da ste radili u više restorana koji imaju po jednu Mišelinovu zvezdu ili u jednom restoranu koji ima tri Mišelinove? U jednom restoranu koji ima tri Mišelinove. A znate, a kako da mi malo opišete kako to izgleda? Za mene je to veliko uzbuđenje. Ipak je tri zvezde jako mali broj restorana na svetu koji to ima. Osam. Šta kažete? Kako je to izgledalo? Kako mislite, u koje kontekst? Da mi kažete kako tamo izgleda jedna postavka kuhinje, koliko vas ima u smeni, koliko je glavnih kuvara, kako to odgleda? Pa svake po deno. Koliko se menja meni? Svake po deno. Znate, molim vas da mi kažete, koja afrička zemlja isto dodeljuje Mišelinovu zvezdu? Boga mi, malo me plaši Nataša ovde, mnogo je bolje u kućnom savetu. Nataša je super, imam divno mišljenje od noj. Maroko je jedina afrička zemlja gde postoje restorani sa Mišelinovom zvezdom. Znate, ja sam vrlo informisana, ali znate vi uopšte ko su taj, ko je ili ko su taj Mišelin, da ne kažem Mišlen, kako se zove i kad je on to izmislio, te zvezde? Mišelin je kompanija. Aha, ne, sad ću vam ja reći kako se to desilo. Edward, znate, i Andre, to su bila dva brata, imaju tu kompaniju po svom prezimenu Mišelin. I oni 1900. godine, znate šta urade? Znate šta urade oni? Treba oni veći. Naprave vodič za ljude koji su kupovali gume, razumete? Yes. Sa automehaničarskim radnjama i u jednom trenutku im pade na pamet kao da tu stave i restorane. I to doživi takav odjek. Mislim, pošto su oni bili veliki, da kažem, rodoljubi, oni su odlučili da francusku kuhinju podignu na jedan viši nivo. I šta onda urade, jel znate? Ne. Pa ste se vi interesovali za to što radite u tim restoranima? Jesam. Pa hoćete da mi pokažete? Okolo kuvanja. Oko kuvanja, pa dobro, to ima logike. Ja sam više teoretičar, mada i praktični deo mi ne ide, ali vi mislite da je ovo dostojno jedne Mišelinove zvezde? Ja bih rekla kao neki smotuljak sa dve tačke. Ovo ovako ne može. Svaki tako. Ima svoju kreaciju. Mislite da je ovo do kreacije, a ne do... Ja ne bih smotuljak dala. Stavi i pušti ga i meso. I znate šta je bitno kod Mišelina isto? Ja mislim da biste vi to tamo da ste radili mogli da savladate. Kod njih ne može jedan da bude polukrug, jedan da bude valjak, drugi da bude... Nema pravila u kojim. Nemate alat. Nema pravila u kujnu. Nema pravila da, u kujnu. Može da bide jedno trijagolno. Znači može sve različito, da, kreativnost. A Ne spremamo svadbu pa da bide sve isto. Ne, ja rekao zbog Mišelina, znate, oni postoje kod njih standardizacija tih pet razloga važnih zašto se to. Ali dobro, ako vi forsirate da je važna kreativnost, ja se nadam da će biti ukusno. Vi nećete stići da skuvate taj krompir zato što imate još 45 minuta, a vidim ne umete ni da upalite šporet. Nale, moram samo nešto ti kažem. Kreativnost u kuhinji se jako ceni, a momci imaju, on je odlučio... Da, od ove šunkice naprave neku zakuskicu. Ja znam da si ti bila u ozbiljnim Mišelinim restoranima, pokazivala si slike i tako dalje. Onaj Nobu je baš jako interesantan. Čekaj, ali hoću da ti kažem... Da, ali ja tebi sam joj moram kolege malo i da odbranim. Znaš, znači postoji malo i treme, ipak su kamere, ipak znaš, naleti, ipak nemaš kremu. Ti nemaš kremu, jel tako? Kad imaš tremu, nemaš. Ona od kreme ima tremu. S obzirom da ti imaš toliko iskustva u kuvanju i obilasku restorana, razlik nećemo, to ćemo nekom drugom prilikom, pošto vidim baratanje tvojim stvarno i stručnim znanjem, izrazima i svim tim stvarima i da poznaješ Mišelin politiku, hoćeš li mi reći kako napreduju Vesna i Igor? Moram da bacim pogled. Ajde, baci pogled, onaj tvoj stručni pogled. Dobar dan, dobar dan, debele palačinke, ja volim tanke. Prva. Ja ću onda. Vesna. Prva ide u kantu. Dobro, ajde, nije loše. Nije loše. Curiće, kačkavalj, niste dobro smotali, morate to malo bolje. Ja, ovo šteta što se ja ne takmičim. Nije Sipajte kasno. Malo kisele, to je predebelo. Ne imam kiselu. Pa onda... za kiselije. Kako da imate kiselu kad ste odgovorili na jedno pitanje?
Dobro je da imate i ovo što vam je osnovno. Ne bunim se. Dobro, polako, vi samo polako. Samo da vam kažem da sam prilično srećna što neću morati da jedem ove debele palačinke. Ja volim da su tanke, što bi se reklo, ko flis papir. Koje su danas igrice? Jesu neki Michelin stari igrice? Pa znaš šta, one će biti mnogo lakše nego što se dobija Michelinova zvezda, ali ja ću se potruditi da tenzija bude kao kad iščekuju ugostitelji kad će doći ovi, što bi se reklo, inspektori u tajnosti. Otišla sam, čao. Vidimo se, drago mi da si bila. Čao. Doći ću ponovo. Dođi, molim te ponovo. Dođi opet. Evo, si vidio kako ona to nema. Ja ne bih mogao da izgovorim tu rečenicu. Ovo se ne događa Michelin restoran. Jednom polumjesec, jedna rovnica. Ja to ne bih mogao da kažem u životu. Jesi vidio njeno oko kako je odmah to? Zg, zg, zg. Ove teglice su, one kao... Nataša, pa nemate. Kakvo je stanje u kućnom savetu? Ti kao da si otišla u drugu zemlju. Koga nema, morala sam nešto da nabavim. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Molim vas da predstavnici zauzmu mesta. Lepo se, kako volite, lepo se igrate, to je ono što je meni drago. Da sednemo bilo gde. Sedite, jel gledate šta se radi u kuhinji? Da, gledamo. I kakvi su vam utisci? Odlični su. Stvarno? Rade super. Mislite da stvarno to sve valja? Radujemo se. Ja jedva čekam da probate pa da ocenite pa da mi onda kažete utisak. Znate kako kaže ona poslovica koja nije baš odavde, nego je više što bi se reklo preko bare? Kad ti život donese limune, ti... Napravi limunadu. Tako je, Dragana. To ćemo upravo da radimo. Molim vas, podelite vašu opremu. Imate 60 sekundi. Onaj ko za to vreme iscedi više limunade, taj svom timu donosi jedan dodatni poen. Može ovde, uzmite svako po nekoliko limunova. Videli ste juče koliko je taj poen bitan. Zato vas molim da se lepo fokusirate, da budete u koncentraciji i da 60 sekundi iskoristite i mislite samo na limunadu. Jeste spremne? Vreme kreće sad. Ja sam se odmah bacila na ceđenje, nema gubljenja vremena. Zašto ste poslali dame da koriste svoje bicepse kako bi iscedile sav ovaj limun? Zašto niste vi prijavili i potrudili? Pa one su se same pozvali. Vreme ističe, još jako malo imate. 9, 8, 7, 6, 5, 4, sipajte, 3, 2, 1, 0, stop, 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 ništa. Ajde, sipajte, sipajte, sipajte. Sipajte, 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 sipajte. E, da vidimo ko je najbolje prošao. Dajte mi te bočice. Katarina, Dragana i Ena. Ena, vrlo je sasvim jasno da nisi ušla u žikru. Đorđe? Ja da popijem sad. Da, popij limunadu. Bod osvaja Katarina, to je po mojoj proceni. I evo. Da popijem. Ne, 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 jednu mrvicu, Dragana, morali ste brže i jače. Vi ćete, nažalost, morati da ubacite sav ovaj vitamin C. Dame, pobednik je pošteđen, neće morati da pije. I ono što je važno, dobija još jedan dodatni poen. Svidjelo mi se, Draganina limunada, bila je dovoljno kisela. Koji moj život. Aleksa, budi ponosna na svoju devojku. Najponosna. Zaslužila je. Nadam se da ćeš joj sada zasladiti i da ćete zajedno podeliti ovu limunadu. Hoćem. Spremite se, još malo ćete ići u goste, a i ja imam neka posla. Ipak ovo da vi pospremite. Ako ima bilo kakvih pitanja, pitajte sad ili ćutite za uvek. Kada budete išli u goste, budite fini, budite odmereni, fino se ponašajte i nemojte da me brukate. I nemojte sve da pojedete, ostavite nešto iza mene. Doviđenja. Doviđenja. Znao sam da će Katarina pobediti u igri. I Katarina je donela bod timu 1. Oni su lepo krenuli sa skupljenjem bodova, mogu da primeti. Jedan po jedan, možda će im značiti. Dokle ste nam stigli? Pa evo, serviramo već ovo za goste. Dobro, imate još 34 minuta. Zakuska, koliko vidim, već je... Ima li ovde zabave, smeha, priče? Sve ima. Sve? Da. Nema da nema. Nema što nema. Pa da. A ono što nemamo,
Da da nabavimo. Pa, evo, to. Još malo dolaze gosti. Evo i gosti. U stvari došli su. Zdravo gosti, zdravo gosti. Gosti. Aleksandre, Nikola. Da? Da li su vaše zakuske gotove? Da. Naravno. E, lepo. Slobodno nas poslužite. A, posluži. Mirka, da li je kod tebe gotova zakuska? Ja mislim da nam je zakuska spremna. Dođite, Igore, valjda smo naučili da samo licem se okrećemo, budete lepi, možda vaš još neka agencija primeti, vidi. Hoće. Pa dalje nastavite da glumite. Mnogo mi je još. Mnogo vam je, jel? Da. Izvolite. Posluženje može. Kako da ne, uvek. Prvo ćete malo zakusku da ostanete malo gladni zbog glavnog jela. Dobro. Probat ćete. Kako ste mi? Kako je bilo u kućnom savetu? Super. Lepo. E? Igrali smo pikado. Kako? Igrali smo pikado. Stvarno? Da. I? Nažalost, izgubio sam, ali dobro. Aj, sljedeći put će biti bolje. Dobro, bit će bolje sljedeći put. Nadam se. Katarina, bod je tu. Da, pa neposredno pre sjeđenja limuna sam dizala tegove, pa mislim da je to uticalo. Ili se možda kod kuće često pravi neka limunada, pa je onda to sjeđenje. Pa da, i to, ali mislim da je ovo više imalo utice. Ali Dragana se ne da. Ona za dlaku, što se kaže u našem narodu, hvala najlepše, si je pobedila, jel? Da, ona je fantastična, stvarno. Evo, čula sam da je i jučer pobedila, hvala. Bogam, Katarina, ali vidite da može da se spremi. A ne samo iz kese. Potrudit ćemo se. Tako, možda se dobije 10.000 dinara i da dobijete bod, da ste bolji domaćin. Opa, izvolite, da li su vam potrebni noževi, pita moja? Da, dono je jedan bit. Pa neko u kuvanju. Neophodno. Pa evo, kako oni, pa ne, kako ja, da nema potrebe. Dobro, nema potrebe. Samo recite, neko za kaficu možda? Malo Rašo. Molim. Jel vi jedete? Da. Jel danas nešto servirano? A nije servirano iz kese. Sa zakuskom, da. Sećam se da je to bilo nerolnice neke. I ovdje je slično rolovano. Evo, isto. Volite. Hvala. Čekaj, trebam jedno za Rašo. Jer Raša dolazi i kod nas. Evo me. Još 24 minuta do kraja kuvanja. Nadam se da će krompir salata biti gotova. Evo, Mirka, donosim ti iznenađenje. Rolnicu iznenađenja. Hvala. Evo, ovdje će ti biti. Lepa dekoracija. Potrudili ste se, boga mi. Meni se čini, moram da kažem, da ne želim da utičem, ali ovo mi je do sada najkreativnija zakuska od kada smo počeli. Dobro, ako smo svi sve probali, možemo i da glasamo. Da li ste vi za, protiv, suzdržani, ko je bolji domaćin? Da li ovaj tim može da osvoji bod, dnevnu nagradu od 10.000 dinara? Ja sam za. Svi za. Ja sam za. Ja sam isto za. 3 za. Dobro. Idem da proverim kakva je situacija u drugom stanu. Izvolite. Moja taktika je upalila za zakusku. Pobedili smo. Još 21 minut do kraja. Gosti moji dragi, došlo je vreme da odlučimo koji je tim bio danas bolji domaćin. Kao što znate, samo jedan tim može dobiti bod i dnevnu nagradu od 10.000 dinara. Da li ste za, protiv ili ćete biti suzdržani? Koje je vaše mišljenje o ovom timu? Da li zaslužuju bod? Izvolite. Pa ja sam za, zato što svako mi je bolje od one salate od juče, tako da... Aha, Ena je za, dobro. Dragana? Isto za. Isto za? Da. Da ne kvrdim, ja sam za. I ti si za. Dakle, Mirka, imamo situaciju. Ustaj da se nađemo na terasi. Da rešimo ovaj problem. U oba stana imamo 3 za. To je lepo, sviđa mi se. Tako da ja tebi sada prepuštam da ti odlučiš i u tvoje i u moje ime ko će danas biti bolji domaćin. S obzirom da znam tvoje mišljenje, ja bih želeo to da kažemo u isto vreme. Bolji domaćin danas je tim broj 3.
Veliki aplauz za Igora i Vesnu. Hvala Igore, bravo, 10.000 dinara za vas. I naravno... I dodatni bod. Hvala puno. Bravo. Bravo, bravo. Potrudili ste se svaka čast. Prošli put ste rekli da ćete potrošiti u izlasku kad sam vas pitala. Ovaj put gde? Sve smo potrošili. Jeste bili već u izlasku? Ja sve pot. Sve? Sve. Evo, nov povod za izlazak. Uživajte. Hvala. Dinara mogli su da nam kupi po parfemčić tebi i meni, ili tako? Što? Šta im teško? Ali nema veze. Da, da. Ja vidim da vi čistite kuhinju. Dakle, pretpostavljam da je jelo gotovo i da samo kreće... Tako i da samo kreće sad serviranje. Krompir salata, da li je gotova? Nije još uvijek, evo sad ćemo da izvedimo. Nije još uvijek, još se kuva krompir. Mora da ide. Jeste imali neke muke oko mesa ili ne? Ne. Ne? Recimo da ne. Recimo da ne. Recimo to. To je što je, da. Mirka, sad mogu da ti kažem ono što sam teo s početka kuvanja. Dobro. I jedan i drugi tim, koliko vidim, već su završili svoje. Jedan od osnovnih sastojaka ovog jela je majčina dušica, njeguški pršut, njeguški sir. Razlupa se file, napuni se sa njeguškom pršutom, s njeguškim sirom, majčinom dušicom. Sve to onako upakuješ i pečeš. Znači ne roluješ? Ne. Stek. Nije rolovano. Da, da, da. Je sećaš prošle nedelje one rolovane čuretine? Možda Vesa malo sluša, pa rekao. One rolovane čuretine na kajmaku. Se sećaš onoga? Sećam se. A, to. Na kajmaku, a svi stavljaju kajmak unutra. Da. Obično, znaš kako, ono i na studijama. Pola pitanja, pola odgovora se krije u pitanju. Jeste, ali trema, brzina... Pa znaš kako, onda u stvari shvatiš da ljudi samo onako površno slušaju, niko se ne udubi. Meni to onda bude malo krivo. Dobro, ali zato svi kuvaju po dva puta pa imaju šanse da isprave, i to je super, da saznaju, da nauče. I to je stvarno super zato što, ok, kao što sam i komentarisao, možda prvi dan pa trema pa kamera, možda neko do sad nije kuvao pred kamerama. I tako da je to baš super što imaju... Po dva puta za kuvanje. Mada iskreno da ti budem ovako, kad ih gledam, meni sve to deluje, naravno ja bi ovo ovako, ja bi onako što bi mi u glumi rekli, uf, ja odlično znam kako bi tvoju ulogu odigrao, ali kad ti dođeš u tu situaciju, nije to baš tako jednostavno. Pa nije, ali imaš ti želju neku kad vidiš ove naše lepe, divne kuhinje, da uhvatiš tiganje nešto da skuvaš? Pa više volim da probam, iskreno. E, super, pošto ja više volim da kuvam. To je to, ti kuvaš, ja jedem. I pravo da ti kažem, evo Izvini, a vidiš tamo izgleda da se uče, pošto je on njegov učenik. Aha, to je u redu. Ja verujem da on njega sada uči šta, gde, kako na tanjiru. Dajem mu sugestije. Žao mi je što smo urolali stek, ali nismo znali za bolje. Dragi naši kuvari, 15 minuta i 19 sekundi je još ostalo, mada ja bih rekla da niste u panici, da vam ne treba previše vremena. Pa samo kompir da se stvari. Da ne vide toliko živ. Znači, sve je gotovo. Bravo. I dekoracija. I dekoracija. I čista kuhinja. Lepo, boga mi. Aha, ovde nam je meso. Da. Dobro, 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 dobro. Meso, krompir se kuva. Samo mora da improviziramo. Šunku smo zamaljali nešto pršutu. Možda tu da ima nekoj minus po jedan. Ono, po pravilu, ide pršuta. Tako je. Kajmak i meso. Njeguški sir. Sir generalno ide u punjenje, da. Vi se super provodite, rekla bih. Ti tako isto kreneš u goste, sedneš i zadremaš. Joj, da znaš da. Posle dobrog jela obavezno je dremkica. Ako domaćin nije baš mnogo interesantan, ja zaspem. Dobro, znači kad dođeš kod mene u goste, ja moram klovnovi... Ne moraš. ...mađioničar da se zabavljam sve vreme. Ne moraš, imaš decu, deca će me zabavljati. Pobeći ćeš onda, nećeš ostati u gostima ni malo. Znači, neću zaspati. Zaspati nećeš sigurno, možda samo posle ćeš se izmoriti. Ali dobro, a onda ću da spavam ko beba. E, pa jeste. Znaš da mi to fali, Mirka? Slobodno vi možete da pričate, da se dodatno upoznajete, da pitate ako mi zatreba jaje, jel mogu da dođem da pozajmim malo kafe. Slobodno. Hvala. Hajmo ljudi. Hvala. Probudite se, dobro jutro. Kako ste mi? Odlično smo. Odlično. Mirka, ne vredi, moramo da ih razdrmamo. Pratimo situaciju u kuvanju. Da. Ajde, ajde, pratite. Dobro, ajde. Pratite situaciju.
pratite situaciju kako sa druge strane kapaka, ovako pratite situaciju, jel tako, sa kljucanjem. Pa da, hoću ja tako isto nekad ispratim, baš nešto što me zanima. Da, kako vam se čini kako kolege rade? Rade super. Super, sviđa vam se. I pre roka. I pre roka. Dobro. Pa stižu. Sad je, u stvari, generalno je lakše kad ih je dvoje u kuhinji, kad se kuva. Imaju vremena i za priču i za rad, čak i ako nešto ne znaju, mogu da se dopunjuju. Imaju iskustvo, što je najbitnije. Jeste. Kako se tebi dopalo, Aleksa, u kućnom savjetu? Sad si bio prvi put. Pa, veoma interesantno. Imaju različite te rekvizite. Eto, bilijar, tako, tegovi. Je li bilo nekog treniranja, je li bilo pikada nekog? Kao, bilo je pikada, bilo je neko mini... Ko je pobedio? Mini takvični pikad. Znam da je Joli izgubio, je li tako? Da. To je, pohvalio mi se već. Da. Pa mislim da je Katarina pobedila, pošto ona ima taj pobjednički duh da u svemu poveđe. Videli smo i kako limunadu pravi, da. Boga mi, vidio sam ja kako ona i kuva. Da, tako da, Katarina... Ima taj borbeni duh. Ozbiljan je kandidat. Ima, da, veliki je borac i nikad se ne predaje. Da, djeluje ovako mirno, ali to je to ispod mire. Sto đavola vire. Da. Šta biste vi volili da kuvate kad dođete na red? Nešto što znam. A to je? Nešto? Ajte, molim vas, mane. A što to? Što to? Ja sam baš mislila da svi vole ono što nemaju pojma, pa kaže, ali ovo baš volim. Ali uvek se padne ono što ne znam. Pa Marfi se pojavi, znate kako to ide. Dobro, a šta biste voljeli od jela? Šta je to što vi volite? Ja najviše volim da spremam kuvana jela domaću, nacionalnu kuhinju. Znači vama bi legla neka kapamica, a? Može šta god. Od kuvanih. Pa meni neke makarone ili lazanje. To najbolje pravim. Znači Italija. Tako je. Aleksa? Pa ja sam mi rekao i na predstavljanju, najbolje bi imala neka klasična jela, pasulj, kupus, ali za to nemamo vremena ovde, tako da može neka pasta, špageti, tako nešto. Dobro, nadam se da smo vas malo razbudili. Do kraja kuvanja ima još 6 minuta, tako da Mirka i ja moramo 6 minuta. Mirka, moramo malo da ostavimo naše komšije. Moramo. Ne dobijate bod ko najbolje spava, samo da znate. Da, toga nema. Ne. A da dobijate, eto, pobjede vaše. Istorijski. Dobro, Mirka, još 6 minuta. Dobro. Naši takmičari, evo koliko vidim, glavno jelo je servirano. Koliko vidim, u timu broj 2 glavno jelo je već na tanjiru, salata se završava. A kod tima broj 3, pa takođe, evo, salata se servira, to je to. Dakle, privodi se sve kraju, kuhinje će biti čiste, taman. Boga mi, kako nam takmičenje onako odmiče, svi stižu sve i kuhinje da se srede, svaka čas. U početku je sve nepoznato, nejasno, ali ove takmičari su se upodali već. Pošto da ne? To ne bih voleo. Zato što ti i ja probamo, jel? Da. Viš kako su oni praktični. Stavili su u čašu lepo pribor. To je to. Vesna, jeste odahnuli malo, ali više nije ono zbunjenost, napetost? Nije. Okej. Dobro, kako ste zadovoljni sa vašim današnjim radom? Još uvijek nismo sigurni, vidjet ćemo. Serviramo na 8 tanjira. Kuhinja mora biti čista. Okej. To je to. Baš su teška pravila. Jel' tako? Mirka, kako ide spavanje u tvom stanu? Odlično. Ko najbolje spava? Odlično. Kako je vama sa spavanjem? Mi smo se upoznali, raspričali, tako da... Raspričali? Da. Pa možda su meni naočare prljave, pa ja ne vidim. Dobro, kako pričate? Evo, Đole se rasteže, čovjek tek ustao. A, Đole, kako je bilo spavanje? Dobro je bilo. Ostalo je još 3 minute do kraja, što znači da ćemo svi jako brzo da isprobamo današnje jela i jedva čekam. Što očekujete vi? Kako će biti glavno jelo? Nadam se ukusno. Opet. Zato što sam gladna. Pa s obzirom da je ovo bilo izvanredno, verovatno će i jelo biti gladno. Ali vama dekoracija bitna ili je više količina bitna? Šta vam je bitno? Meni količina. Kvalitet. Svega pomalo. Svega pomalo. Evo da, pa ovi mlađi, oni vole to i dekoracija i od svačeg pomalo. Dokle je najbolje godine, da je kvalitet.
Ajmo, Mirka. Sve je spremno? Sve je spremno. Sve je čisto. Evo, upravo i kolege serviraju svoje tanjire, završavaju. Do kraja kuvanja imamo minut i 10 sekundi. Kuhinje su čiste, jela su servirana, što znači da je vreme za degustaciju. Tim broj 1, Katarina i Aleksa. Prijatno. Hvala. Hvala vam. Probat ćete oba jela, a onda ćete mi reći koje je jelo ukusnije i zašto. Kao što znate, kao tim raspolažete samo jednim bodom. I morate odlučiti kom današnjem timu ćete ga dodeliti. Aleksa, ti si probao? Jesam. Dobro, ili možemo da čujemo tvoje mišljenje za oba jela? Koje jelo je bolje i zašto? Pa, ja nisam neki ekspert, tako da, ali vodit ću se ukusom. Oba jela su jako ukusna i vidim da su lepo aranžirali sve. Ja bi se za ovo ipak odlučio. Dobro, okej, okay. Katarina? Meni je po dekoraciji ovo jelo lepše, isto tako i ukusnije. Sad nisam sigurna da li bi ovako trebalo da izgleda taj stek, ali ukusnije je ovo kao i krompir salata. Mnogo je sočnija od ove. Dobro. Tako da bih se za ovo i opredjela. Uzevši da imate isto mišljenje, pretpostavljam da vi svoj bod dajete timu 3, odnosno Igoru i Vesni. Tako ispada. Hvala. Mirka? Tim 4 nam je došao. Ovaj put ste zamenili mesta. Da. Moram da primetim. Zašto? Pa, tako. Malo ovako, malo onako. U prvom planu. Dobro, dobro. Mislim, za ove kamere s ove strane. Izvolite, prijatno. Hvala. Hvala. Dragana je meni sve objasnila prošlog puta, kako se vi dogovarate. Mada, kada je sam, priča, zabušava, priča. Zabušava, Boga mi ima slobodu, kaže. Nemojte ga puštati puno da bude sam. Neću. Moram da sam na ženskoj strani, šta da vam da, kažem. Da, da. Ali vi mi delujete kao jedan dobrica, tako da mislim da tu problema nema. Slobodno, tu je i krompir salata. Probajte sve, Dragana opet brža. Aha, sad razmišljaju koji ukus im se budi, zašto, da. Kako. Dobro. Dragana, opet prvi. Izvolite, Dragana, poklonite se i počnite. Koje jelo vam je bolje i zašto? Što se tiče krompir salata, odlične su i jedna i druga. Dobro. Što se tiče samog mesa, ja mislim da njeguški stek treba da ima ovakav izgled, ali po ukusu biram ovaj. Dobro, znači vaš glas, to je bod, ide za taj ovaj tanjer. Rolovani, da. Dobro, vaš, pa će da bude onda vaš, da. I onda zajednica. Nemojte, ne zbunjujem se ja. Naravno, naravno. Nego volim da pričam, da odužim kao i svaka žena, pa ja to kad krenem od kulina ba, na kraja nema. Izvolite. Salat, deli mišljenje. Ja, opet deli mišljenje. Ja, ovo samo me nervirate. Dobro? Ovo mi malo žilavije, možda je trebalo više da se nalupa, a ovo je i ukusnije. Svi stanje, mislite, jel? Da. Dobro, a šta je sa ovim? Ukusnije. Dakle? Isto. Zato ste i vi zajedno. Da, to neke godine. Vi u stvari hteli, ne hteli imati isto mišljenje. Isto, isto. Dobro. Oboje kažete da je bolji tanjir od tima 3. Znači, dragi moji, vaš bod ide Vesni i Igoru. Da. Da, da, da. Tim broj 5, Ena i Đorđe. Prijetno.
Hvala. Hvala. Probat ćete oba tanjira, zatim ćete mi reći koje je jelo ukusnije i zašto. Imate jedan bod na raspolaganju i morate biti jednoglasni. Studiozno vi to probate, jel da? Ozbiljno ste pristupili zadatku. Đorđe je probao oba jela. Đorđe, kakav je tvoj utisak? Koje je jelo bolje i zašto? Pa nisam neki majster, ali... Tu mi je negde, ne mogu da se opredelim, iskreno. Možda bi izabrao ovaj, samo zbog krompira, neko krompir mi je lepši. Znači, biram ovaj ovde. Dobro. Ena? Meni je krompir skoro isti, a ovde mi je meso malo mekše, a ovo mi lepše izgleda. Ali ovo je ipak malo lepše meso, tako da biram ovaj. Dobro. Dogovorite se kome dajete bod. Ovom onda. Da. Tanjiru sa šunkom, je li tako, i čeri paradajzom, da. Odnosno Aleksandru i Nikoli. Tim broj 2 je dobio od vas dvoje bod. Vreme je da Mirka i ja probamo. Mirka, prijatno. Rašo, prijatno. Hvala. Najprvo ću medaljom da probam. Ajde, ja ću. Ajde. Tvoj ukus je istančaniji od mog, ti mnogo brže. Jelo od Igora i Vesne je bilo mnogo, mnogo bliže originalnom njeguškom steku. Tako da moj bod ide vama. Hvala puno. Hvala. Ja ipak moram da ocenjujem i zadatu temu. Da, ukus jeste jako bitan, ali kao što sam već više puta rekao, ovo je takmičenje i svi moramo ispuniti zadatak. Nije baš poenta da kuvamo šta god poželimo od zadatih namirnica. Onda zadatak ne bi imao smisla. Jasno. Mirka? Meni se više dopada ovo meso, zato što više podsjeća na njeguški stek, jer opet kada kažeš neko jelo, onda već u glavi imaš i kakav ćeš ukus dobiti, tako da iz tog razloga mi je ovo meso bolje. Ovo me podsjeća na prethodno meso iz prethodnog njihovog kuvanja, samo sa šunkom i kajmakom. A što se tiče krompir salate, bolja mi je ova, zato što ona ima malo tu kiselost. Je li tako? I jača je. I jača je nego vaša. Vaša mi malo, kao da nema nikakav začin. Ja kažem se. Ali sve ukupno dajem prednost ovom tanjiru. Hvala. Hvala. Mirka i ja smo glasali. Šta radiš to? Tražim, gde su ti svi ti silni recepti i odakle ti inspiracija svaki dan drugo jelo? Evo, ja ću da ti pomognem da ne gubiš vreme. Ovde su svi recepti, džabe tražiš. Ako i vi želite da znate šta će se kuvati sutra, gledajte nas. Vidimo se!